Dobar dan, ja sam Easy Linguist i tu sam da vas uverim da nemački jezik nije težak. Pre početka nove lekcije pogledajte prethodne i obnovite gradivo. Do sada smo naučili na koji način da nekoga pitamo kako se zove. Wie heißt du? Pa ćemo dalje naučiti kako da nekog pitamo sljedeće. Wie geht es dir? Kako si? Ili skraćeno, wie geht's? Ako želimo da pitamo neku stariju osobu kako se osjeća, pitaćemo Wie geht es Ihnen? Možemo odgovoriti sa dobro sam, es geht mir gut, a ti, und dir, a vi, und Ihnen, loše sam, es geht mir schlecht, onako, so. Dalje, naučit ćemo svakodnevne pozdrave, formalne i neformalne. Guten Morgen, dobro jutro. Guten Tag, dobar dan. Guten Abend, dobro večer. Gute Nacht, laku noć. Auf Wiedersehen, doviđenja. Tschüss, ćao. Halo. U Austriji se pored ovih pozdrava koriste još Grüß Gott, Grüßi. Bukvalan prevod je pozdravlja Bog, koristi se da se kaže dobar dan. Auf Wiederschauen, isto što i Auf Wiedersehen, koriste se obe varijante. Servus, i kad odlazimo i kad dolazimo znači isto. Ćao. U prošloj lekciji smo naučili glagol haben i pravili smo rečenice sa tim glagolom kao na primjer Ich habe ein Heft. Ono što tada nismo znali, a sada ćemo naučiti je to da je reč Heft srednjeg roda. U nemačkom jeziku postoji još muški i ženski rod. Pravila za određivanje roda ćemo učiti drugom prilikom, a za sada je bitno samo da znate da ako je imenica srednjeg roda sa glagolom haben upotrebljavamo član ein. Ich habe ein Heft. Ako je imenica muškog roda, upotrebit ćemo član einen. Ich habe einen Computer. Ako je imenica ženskog roda, upotrebit ćemo član eine. Ich habe eine Puppe. Za negiranje ćemo upotrebiti negativni član kein, keinen ili keine. Za početak ćemo naučiti neke imenice kojeg su roda. Vater, Computer, Kugelschreiber, Topf, Mutter, Puppe, Wohnung, Hose, Heft, Buch, Wörterbuch, Kind. Za domaći kombinujte reči sa glagolom haben i ovim rečima kao na primjer Hast du eine Puppe? Nein, ich habe keine Puppe. Ich habe einen Computer. U prethodnoj lekciji smo naučili mesece u godini. Sada ćemo naučiti dane u nedelji, Wochentage. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Ako hoćemo da kažemo da se nešto dešava u ponedeljak, onda koristimo reč am Montag. Ako hoćemo da kažemo da se nešto dešava svakog ponedeljka, onda se dan piše malim slovom i dodajemo nastavak s, Montags. Onda možemo napraviti nove rečenice sa rečima koje već znamo. Am Montag bin ich in der Schule. U ponedeljak sam u školi. U komentarima ispod videoklipa možete napraviti drugačije rečenice sa rečima koje već znate, a mi ćemo ih ispraviti za vas. Pretplatite se na naš kanal kako biste redovno učili nemački jezik, jer da nije težak. Do sljedećeg viđenja, auf Wiedersehen!